peti deo. Još uvijek traju treninzi tih 7 dana. Završio sam posao u Horizon Courtu. I sad dolazimo, recimo, treninzi jako su bili o meniju, jako su bili o vinima i o svemu tome. U isto vrijeme, naravno, je bilo i dezinfekcija i šta smijemo da radimo na brodu, šta ne smijemo da radimo. Znači, iako imamo taj trening, mi pored toga čak imamo one treninge, recimo, o bezbednosti. Znači, moraš da ideš na drill, kaže drill sutra. Šta je drill? Počinje oko 9.30-9.45. Uzimaš life jacket, pa ideš u Master Station, pa si dobio neki blue card, imaš tamo na blue cardu da treba da ideš, pa moraš da znaš taj broj blue carda, zato što je to tvoj broj, jer ti nisi Ivan Panić. Jer zbog različitih nacionalnosti, zbog izgovaranja imena i svega, mora da se čitamo po brojevima. Imaš taj drill. Onda trening za harassment, za social media, šta smeš da radiš, šta ne smeš da radiš, kome šta smeš da kažeš, da nikog ne pipaš, da ne prilaziš, ako se muvaš sa nekim, ako kaže ne, to je ne, znači ne napadaš, ne nastavljaš, ne šalješ poruke, ideš kući. Ako zakasniš na brod, dobijaš warning, ako te nađu sa drogom, ako imaš prekomernu dozu alkohola, ideš kući, i sad to zastrašivanje, ako uradiš ovo, ideš kući, ako uradiš ovo, ideš kući, zašto god uradiš, ideš kući, kompanija ti plaća kartu. Ili, najveća poenta je bila oko tog plaćanja karte, što ti ne možeš da odeš kad hoćeš. Možeš, platiš svoju kartu, odakle meni pare da ja platim svoju kartu. Nisam znao ni kad primamo prvu platu. Ne znaš ništa, nemaš nikakve informacije, niko ti ne priča ni o parama, ništa, ti znaš da ti plate 1200 dolara. Kad je dobijaš, ne znaš ništa. I svi mi kao, kad je sljedeća plata, saznamo mi da se plata isplaćuje posle svakog krstarenja. Znači, ako krstarenje 7 dana, 8. dan dobijaš pare. U super, ako makar ćemo nešto para dobiti. Koliko ćemo dobiti, ali mi smo na treningu, ne dobijamo punu platu tih 7 dana, dok smo na treningu, koliko dobijamo? 100 dolara. Daješ da daš 100 dolara, cijel mjesec radi u Srbiji za 150 eur. Znači imaš treninge i plus, znači imaš te treninge što učiš o svemu tome. 4 sata ideš na posao i plus pored toga ideš te safety i te zebancije. A onda na sve to imaš određene treninge koje moraš da radiš na kompjuteru. I to je sad trening, određuje, dobiješ listu. Odeš u internet kafe, imaš svoj broj zaposlenih, uloguješ se i piše ti šta treba da završiš. Sad treba to da otkriš, da klikneš, kako da klikneš, pa svi mi odemo tamo, pa daj zajedno. Lakše nam je kad smo glupi grupno. I sad ti sedneš, staviš slušalice i klikneš samo ono sljedeće, i ono ti priča, objašnjava. I na kraju kviz. Sve to što si čuo, da selektuješ određene odgovore. I tako dobiješ 20 tih koje moraš da odradiš u određeno vrijeme čim dođeš na brod, da se oni uvere da si ti te informacije primio. Jer ti onda snimljeno u sistemu i ako nešto pogrešiš, oni sam dođu i kažu, jesi ti uradio test, jesi bio informisan, jesi. U kabinu kad legneš, uj, brod. To nije mir, tišina, čuje ovo. Ništa. Crkutica, možda neki pas laje. I ovce spavaju. Tuji, bre, bruji, znači buka non stop, legneš da spavaš, ne znaš gdje se nalaziš. Pa imaš peškire, pa sada zameniš peškire. Pa sada izađeš iz kabine da odeš u laundry room, treba se tirirati sad vremena i za to, pa ti odeš tamo, pa ne menjamo danas, nemamo čistih. Ti se vratiš sutradan, opet nema, pa koristiš isti, pa nađi sapun, pa nađi WC papir, pa onda odeš u WC ovaj javni što ima pored klub mesa, pa kradeš tamo WC papir i ne znaš gdje treba da nađeš. Dođeš u kabinu, WC i WC šolja je po sistemu vakuma, staviš malo više WC papira, ono se zapušilo, brod star 20 godina. Sve dotrajalo, pa se zapuši. Pa sad treba da odeš da prijaviš, da radiš s tim, zapušiti se WC ti, ako nemaš vremena.
nemaš vremena ni da sereš, tamo nađeš vremena da sereš, ono se zapušilo. Šta će sad kad budeš treba sereš opet? Traži sad, ideš da prijaviš, da treba se prijaviš. Ima malo vremena što imaš. Pa otiđi kući pa se javi. Znači imaš treninge, imaš sve, ideš na posao. Nemaš vremena da se istuširaš, bre, ništa. Em što si izgubljen, em što si polupan. Drugi jezik, druga kultura, narod i sve, ne znaš gde udaraš. Ne možeš da se snađeš, ne možeš da se okreneš, pola stvari ne možeš da nađeš. Mi pristali drugi dan na Bahame, daj da nađemo gde je bazen, sam da izađem da vidim Bahame sa bazena. Bazen je na 8. spratu skroz napred. Pa sad ima, znamo da ima tu bar, ali pre bara imaju vrata koja treba da se otvore, da se penješ u stepenice pa da izađeš na bazen. Daj da izađemo na bazen, mi izlaši napolje. Sećam se, dobro nosili belu uniformu. Imaju ovdje kao zelene one strajpove koji se inače skidaju. Kad dobiješ unapređenje sa Buffet Stewarta na junior waitera nosiš isto, ali kad dobiješ za konobara onda nisu zeleni nego zeleni žuti. I tako si znao ko je konobar, a ko je niža pozicija, onako samo po uniformi. A pritom ti je pisalo, znači meni je pisalo ovdje Ivan Buffet Stewart i pošto sam bio na treningu stavilo mi je TR da se zna da sam na treningu. To ne mora da se zna, druže, kako ljudi znaju. Posle, znači kad si 5-6 mjeseci na brodu, znaš ko je nov, a znaš ko je već bio tu i kad se pojavi nova faca. Tako da znaju da smo na treningu i znaju da su na tom brodu bili treninzi. I sad je tipa i treninzi su bili, znači, i na koja temperatura treba da bude u dishwasheru, koja temperatura treba da bude hrane, koje temperature treba da se izbjegavaju, da na kojoj se najviše rastu bakterije. Sjećam se dobro se dimo mi na tom treningu. A ja sam ono uvijek bio ozbiljan i bilo mi jako zanimljivo što je tu sjedala. Sjećam se jedna devojka iz Argentine. I sad je ono kao sedim sa kojom, mislim, imamo tu Srba, pa imamo Makedonaca, pa neka devojka iz Argentine, pa ova iz Filipina, ova iz Indije, sve to ono kao druge nacionalnosti, pa kao Tajlanđani, znaš, sve ti je nekako zanimljivo, ono, nikad nisi upoznao te ljude, sve drugačije izgledamo, sve ti je nekako interesantno, razumeš, pa onda kao ovaj iz Južne Afrike predaje, pa ti se ti kao tu učiš o vinima, ono, nešto se kao tu bacaš u neki trip. Pa onda je, da, moglo je da se puši svugde. I bilo je recimo tipa na određenim stepenicama gdje možda se puši, mogao da se puši u kabini, ispred kabine, sedneš da pališ cigaru. Pa sa što nisam poneo domaću kafu, a kafa, znači ona njihova filter. A kafa je inače tečna, pa se meša samo sa vrelom vodom, noge da operem, bila bi tamnija i znači lakše bi se razbudio. Znači ustaneš ujutro rano. Ideš da jedeš, pa piješ tu kafu, nikakva. Odmah na trening, provedeš vreme na treningu, pa onda samo ti dođu, što je najžešće što ti ne znaš ni gde ideš. Što ti oni dođu sad za sad. Danas imaš trening u 8 sati u krubaru. I sad do krubara. I sad imaš trening, pa onda kreneš, pa ideš do krubara. Pa onda fali ovaj, pa fali ona, pa gde ovaj, pa traži broj kabine, zovi ga. Kabine su tipa 3406. Znači ako je kabina 3406, znači 3 je broj sprata, 4 je zona broda, 06 je broj kabine. I sad recimo kad neko dođe i kaže u kojoj si kabini 2506, znači brod je podeljen po zonama, recimo lupam ima 8 zona, i lupam ako si znači prva zona. Lupam na 8. spratu, znači bila bi broj kabina, znači 8. sprat je 8, zona 1 i broj kabine. I sad kad neko meni dođe i kaže 5406, ja znam da je 5. sprat, zona 406 kabina. I toliko sam skontao. E sad treba brojati u kojoj si zoni, da znaš. Tako da otprilike gledaš okolo neke kabine koje imaju da znaš u kojoj si zoni, onda znaš gdje treba da siđeš, gdje treba da se popneš, ko treba da prođeš, pa onda nađi gdje je emergency exit da ti izađeš napolje, pa imaš life jacket u kabini, pa ćebe, pa ovo, pa ono. I oni su nama rekli, posle nekog vremena, kaže, nemojte da se odomaćite, ne ostaju svi na tom brodu.
Pa druže, ja sam što sam naučio i ovo malo, ti sad kažeš da postoji mogućnost da svi odemo na drugi brod. A nas, četvorica, petorica tu Srba, jedan, dva, tri, četvorica nas je bilo. Nas četvorica tu Srba i mi se sad zgledamo, znači postoji mogućnost da mi odemo na druge brodove. Znači da više ne budemo zajedno. Znači i ovo što ih znam, znači postoji mogućnost da se nećemo vidjeti. Neko će da ostane, zavisi od potreba, neko će da ostane, neko će da ide, to ćemo znati, naravno zadnji dan, nećeš znati unapred. Ali u svakom slučaju nemojte da se raspakujete previše, jer čak i da ostanete na tom brodu dobit ćete drugu kabinu, zato što kabine u kojoj ste vi sad su za osobe koje su samo na treningu, što znači vi morate izaći da drugi ljudi dođu. I sad ti imaš i tu i HR-a, i supervizore, i menadžere, i menadžer ovaj, menadžer onaj, ovaj ova pozicija, ovaj. Sedneš sa ljudima, sad tako pričaš, gde si, šta radiš, on ti kaže neku poziciju, ne pomoći tako, cruise direktor, cruise staff, IT, ne znam šta, IT, nemam pojma, druže, znači, ne znaš ništa ni po pozicijama, second officer, ovo, ono, da, znaš. Onda mi je zanimljivo, sede crnci sa nama, žena nije bilo toliko. Ja kad sam otišao na brod, nije bilo toliko žena. Masovno, znači, ono, muškaraca, reko Peder Bal. I sad mi lupam, imaju određene večeri kad se šta pravi u baru, kad je disco veče, kad je karaoke, kad je game night, kad je ovo, kad je ono, pa sad dobiješ karticu, bela, piše crew card na njoj, i odeš na mašinu i ubaciš tu karticu, i ubaciš pare, i sa tom karticom ideš u crew bar da kupiš cigare, da kupiš pivo, vino, šta god hoćeš. I sad tu karticu koliko ubaciš, ako ti ostane para, na sljedećem brodu ti ne vredi. Znači, to ti je samo za taj brod. I naravno, znači, 10 dolara za calling card, 20 dolara za internet, 10 dolara da ubaciš 20, da imaš to nešto da popiješ, ja sam pušač, kupim cigare. Jedan veliki crew bar, kao na jednoj strani se puši, na drugoj se ne puši. Znači, tebi 50 dolara otišlo. U Miami potrošio 50, 15 dolara, nešto jeli, ovo, ono, ja ostao, prve nedelje ja ostao bez para, nemam više. Kaže, sećam se dobro, sedeli smo na tom treningu i sad on u jednom trenutku objašnjava i kaže, bakterije kao najbolje se razvije na 36-37 stepeni Celziju se, ja ako gledam nje, kažem, rekao, ama bakterija. Posle toga sam začutao, više ništa nisam pričao. Uglavnom je bio jako zanimljiv trening, jako poučan, vodali su nas po brodu, nisu nam dali, rekli su nam da se klonimo putničkog dela, zato što da ne bismo odavali utisak putnicima da mi ne znamo, da mi nismo knowledgeable, da nismo ono. E sad, pored toga, naravno, pošto je to kompanija koja je funkcionisala, znači nešto malo manje od 50 godina u to vreme, naravno, pošto mora da postoji neki oblik i sekte, jel tako? Tako da su imali te svoje slogane, escape completely, pa ovo, pa ono, pa neki slogan, pa prvi, pa drugi, pa treći, pa četvrti, pa motivaciono, pa ovo, pa ono, mislim, tako te fore. Svi mi to znamo kako funkcioniše, team building i tako to, svi za jednog, jedan za sve, never say no, to je bilo, znači putnicima ne smeš da kažeš ne, sve može, znači na glavu da se popenje, može na glavu da se popenje, ako ne možete da se popenjete na glavu, daćemo vam merdevine ili ćemo vam dati kransku dizalicu. Znači, način mora da postoji da zadovoljimo putnike. Drugi dan rada. Pošto smo mi pričali, kad je prošao prvi dan iskustva, mi smo bili u Horizon Courtu, oni su nas pitali kako je bilo tamo, meni je odgovor bio ne pitaj. Ovi što su bili u Bellboxu su oduševili, Bellbox je super, fenomenalan, sve je to super, Bellbox fenomenalan, da vidim kakav je Bellbox. A što nama kad su rekli da ćemo da idemo, da ima Bellbox, da ima ovo, da ima ono, i čak nam je taj trener rekao, kaže, Bellboxu su svi oduševljeni, naravno mene prvo pošalju u Horizon Court. Ajde, idemo drugo veče u Bellbox.
Idemo na Bellbox 11. sprat. Isti lift, sva sreća vodi i za Horizon Court i za Bellbox. Što znači, lokacija je pronađena, ali je gužva velika. Zato što i Horizon Court i Bellbox je isti lift, pa mnogo ljudi ide gore-dole. I sad, imaš lift koji je za hranu, imaš lift koji je za džubre. I sad ako potrefiš ovaj sa hranom, makar ti nešto miriš, ako potrefiš ovaj sa džubretom, ne do bog. Koji prvi dođe, taj grabiš. Dolazimo mi, odveli nas u Bellbox i to je sad, iskreno da vam kažem, jako mali prostor. Sad ja ne znam šta je malo za vas, ali malo u smislu količine posla, obima posla i inventara, to je jako mali prostor. I to je tolika ludnica. 3.500 ljudi na brodu. Telefon ne prestaje da zvoni. To non stop. Ona samo ima ovako papir i štampan i samo otkačinje šta oni poručuju. Pa tu stoji broj kabine. I ona samo iznosi te papire. Jedan poziv, kako završi poziv, drugi zove. Kako završi poziv, drugi zove. I onda jedan stoji na liniji, samo priprema, ostali samo idu trče. I sad je fazon što je to 11. sprat pozadi broda. A ceo brod se snabdeo, znači sve kabine odatle. Što znači, ako je brod 300 metara dugačak, boga mi ćeš da se našetaš. I sad zamisli, radiš na 11. pozadi, a ideš na 14. skroz naprijed da isporučiš. I ti stojiš i gledaš ono ludilo. Prvo tu je gomila frižidera. Gomila inventara. Ti ne znaš šta je za šta. Šta je za mlijeko. Kaže milk and cream. Što oni nama tu pokazali u ovom frižideru ovu, ovdje imaš grejfurt, ovdje imaš jabuke, ovdje imaš banane, ovo se služi ovako, ovo se služi onako, sve su nama to objasnili. Kaže milk and cream. Kakav cream? Sa kafu. Aj mlijeko uz kafu. Ne znam što je cream. Ja ne znam i danas dajem da neko u Srbiji pije cream. Ajde cream. Meni isto, belo jedno i drugo. Sad ovo malo ređa, ne mogu staviti prst da proverim unutra šta je. Pa sve mora se zaštiti, pa da se stavlja oni poklopci od gore, pa folije, pa imaš tanjir, pa staviš kampanu od gore, pa sa šta je kampana. Pa onda pravi, kad stavlja, kaže pravi burritos. Šta je burrito? I sad imaš salvetu, četvrtastu, prepoloviš je na pola da dobiješ trougao. U stvari kako je četvrtasta, staviš kašiku, viljušku i nož, presaviš je na pola. Jednu stranu, drugu stranu i uvijaš i bude kao burrito. I sad tu imaš i Meksikance i ovo ono. I sad pazi, to su ljudi koji su već, ono, pošto je to stvarno baš obim posla, a malo radnika ima za taj obim posla i to su ljudi koji su uhodani. Ti gledaš, to se trči, to se juri, to tačno znaš šta radi. I onda ja, ovca, naravno, me znati želja, ja sve tako idem okolo, pa pitam, pa koliko radiš? Pa koliko si dugo ovdje? Pa jesi radio za neku drugu kompaniju? Pa šta si radio? Pa koja si pozicija i sve? A svi su u fazonu. Sede i sve ti nešto odgovore, imaš ljudi koji su ok i stvarno te i provedu i pokažu, ti vidiš da su i pričljivi, komunikativni, sve imaš koji su samo ono, da, ne, 14 godina, da. Vidiš da ono ko više ko, i sa stvarno mi gledam, ono neki ljudi kažu radim 10 godina, ne 15 godina, no, 15 godina, zamislim da ko završi na brod 20 godina, 30 godina, ono mališ života, druže, što radiš 30 godina na brodu. I onda sve tako čujem, prvi, drugi, treći ugovor, ovaj došao kaže, piči, juri, sve prvi ugor. Ako, brate, mi rekao, svako tebi čas, ako si ti tako naučio za prvi ugor, rekao, ja ne znam, da se okrenemo ovdje. Jako mali prostor. Ovdje kancelarija, telefon zvoni, ovdje linija, ovdje kuvar, ovdje se ovaj dere, ovdje pored je dishwasher, ulaze na ovu stranu, ostavljaju, ovaj gura troli, ovi pripremaju za doručak. Ovaj seče limun, ovaj seče ono, onaj tamo pravi sendviče, ovaj se dere burger, ovo ono, fali mi, daj mi, dodaj mi. To je, i to je konstantno. Znači, to nije ono kao sat vremena, pa kao onda odmoriš. To je 4 sata, to nije prestajalo. To je konstantno, to ti je stil života i to ne prestaje. Znači, nema,
kao imat ćemo pauzu, idemo na push pauzu. A cigaru ne smeš da pitaš da ideš jer ne znaš kako će ljudi da reaguju jer ti si na poslu. Šeš ti na cigaru. I naravno pola sata večera. Već znam lift odatle. Bio sam juče. Idem da jedem. Ja i moja hrana. I sad ti staneš i gledaš. Da nemaš telefona, nemaš ničega. Da ne možeš ni sa kim da se čuješ od kuće. Sve one prijatelje. Svu onu porodicu. Ceo onaj život koji imaš. Tebi uopšte nije dostupan. To uopšte ne postoji. Ti uopšte ne znaš ni koji je dan. Jer ti si bio na treningu pa si imao pola sata, sat, pauzu. Pa si malo otišao i legao, pa si se probudio i ti si više, ti nemaš prozora u kabini, nemaš ništa i ti jednostavno ne znaš kako da se ponašaš, šta da radiš, šta da pričaš. Kabina, dva kreveta, imam svoj WC, ja i cimer, pa si istuširaš, pa legneš, pa se probudiš. I sad ti ceo taj tvoj život, kao da svi ti 21 godinu što sam proveo kod kuće, odjednom se izbrisalo, ne postoji. Jer si negdje drugde. Na nekom drugom mestu otišao si da bi zaradio. I ja sad ono čekam, jo Bože, ću imati $1200 platu. $1200 platu. To su pare. Onda, razumeš, i hoćeš i da izađeš napolje i da vidiš sve i da prođeš i da prošetaš, ali tih 7 dana mi uopšte nismo silazili sa broda. I sad izađemo, kad smo pristigli na Jamajku, izađeš napolje i stojiš na onom bazenu, prednji deo broda i stoji bazen kao na Titaniku, onako, ali nismo baš mogli da priđemo, tu je bilo zatvoreno, ne može da staneš. Hteli smo mi da se slikamo kao na Titaniku. I stojiš i gledaš ino kao tamo Jamajka, nosiš tu belu uniformu i 35 stepeni, vlažnost vazduha čim izađeš tebe oblije znoj, duva vetar, ono visina, mislim ostrav, ono puko okean oko tebe. I ti stojiš i gledaš i razmišljaš, niče si bio u Zminjaku, otišao si za Beograd, seo na avion, preseo u Italiji, došao u Miami, ukrcao se na brod, prošao sve to, sljedeći dan si izašao i gledaš u Bahame, sljedeći dan si izašao i gledaš u Jamajku i ti ne možeš da veruješ da je to što ti gledaš. Da je to nešto što si čuo tamo negde na TV-u, što si učio iz geografije, da si ti tu sad negde. Znači, jednostavno, prosto neverovatno. I sad, tih 7 dana je toliko naporno i toliko se stvari izdešava da ti tu količinu informacije i svega toga procesuiraš i šta sve moraš da zapamtiš i o čemu sve moraš da misliš. I šta smeš da radiš, i šta ne smeš da radiš, i gde smeš da budeš, gde ne smeš da budeš. Kad kasniš, to kasniš, pa da paziš, pa imaš one prskalice u kabini, da to ne zakačiš. Ideš kući, naravno. A se izlije sva ona voda i sve to. I jako puno straha osjetiš koliko stvari ne smeš da radiš. Više je ne smeš ovo, ne smeš ovo, ne smeš ovo, nego što smeš. Šta smeš? Da radiš. To smeš da radiš. A i kad odeš na posao, nemoj raditi ovo, nemoj raditi ovo, nemoj raditi ovo. I sad naletiš na te ljude, svi su drugačiji, i naletiš na tih neki par osoba koje će da stanu, da ti objasne i odvojit će vreme i imat će strpljenja, a imaš neke ljude koji su ono kao, evo, evo, i to ti je to. I dolazi taj trenutak kad treba da se završi taj ceo deo, pa idemo da se slikamo, da dobijemo sertifikat, da smo mi završili taj trening, pa ja stao. Naravno, debil. I ovdje počeo da se smeju, kao u redu je, kao, ovo je samo sertifikat, pa kao kapetan da se slika sa nama. I tad sam prvi put u životu video kapetana, pre toga ga nisam ni video.
ja i kao slikali se sa njim, da smo mi prošli taj trening, pa kad onda više nećemo nositi Buffet Stewart trening, nego će biti samo Buffet Stewart. Wow. Highlight mog života, prošao sam trening. Dolazi nam informacija ko ostaje, ko ide. Znači, da rezimiram. Iz Minjaka za Beograd. Presjedanje u Italiji, Miami, Bahami, Jamajka, ne znam šta je još bilo od ostrova, 7 dana krstarenje. Panić dobio informaciju da Panić leti za Los Angeles. Reko super, reko još jedan let, reko letim. Reko da li imam jedan ili dva, reko pošto imamo dva iz Europe, reko ajmo još jedan let. Nešto mi se mnogo sviđa kad letimo. Nešto kao letiš, osjećam se kao, nikad nisam letao. Hoću da letim, kao si sam u središtu, pa stjuartesa dolazi pa te služi. Panić ide za Los Angeles. Reko, Bože, u dve nedelje gdje sam sve bio i šta sam sve vidio. Pa nek sam samo prošao. Na tom sam tlu. Pakuj se, pa sad treba da se nađemo određeno vrijeme ispred crew office-a. Već znamo gdje je crew office, šetali smo tu, jer sve je tu na M1. Znači i crew office i crew mess, znači i gdje jedemo i gdje je office. Bar je na 8. spratu, znamo kako dođemo do njega, to je skroz napred. Iz bara imaju stepenice, ide se na ovaj bazen, nismo imali vremena da se kupamo. Jer to, ti to sve imaš i sve je tu, aj sad ti to uklopi. Ali ajde ugovor 6 mjeseci, bit će vremena. Idemo ispred crew office-a, sign off. To samo da potpišeš neke papire, da si skinut sa tog broda. Dobijem ja svojih $100. E sad, poenta je što kad sam bio u Horizon Courtu, ono veče, ja sam jednoj ženi odneo jednu šolju kafe. Tražila mi je kafu, sećam se dobro, bakica. Jako posjećam onu iz Titanika. I ja joj donosim tu plastičnu, pošto se služe plastične šolje, u plastičnim onim renkama. Ja nosim tu plastičnu, pitao sam je, would you like with the milk? I ja stavim mlijeko i donosim joj kafu i dajem joj, ona mi daje dolar. To je moj prvi bakšiš. Ja uzimam taj dolar i stavljam novčanik i to je dolar koji sam uramio. To je prvi dolar koji sam zaradio na brodu. Znači ne od tih $100 sam dobio ili od plate da sam odvojio, to je zapravo prvi dolar koji mi je neko dao. I njega sam odvojio novčaniku i kad sam došao u kući, uramio sam ga. Moj prvi zarađen dolar. Znači dobijem svojih $100, silazimo sa broda, čeka nas autobus i Panić leti za Los Angeles. Idemo dalje, sljedeći deo.